Tata Marko, o, lele, požuri, Tata Marko, požuri, niđamaci nas čekaju na kupanje, požuri, o, da, Laja, idemo, čekaj nas. Čekajte! O, Kruhko, to si ti, mogu li ja se igrati s vama? Pa, može, Kruhko, ali mi se idemo kupati. Da, Kruhko, mi se idemo kupati, a ti si Kruh? Ma idem ja s vama, ne želim biti sam. O, dobro, možeš ići s nama. Ajde, Kruh, onda požuri se, idemo svi zajedno. Evo nas, Tata Marko, evo nas. O, Lele, dobro da smo došli. Bog, jako slatka, Bog. Idemo sad svi skakati u vodi, Može, Tata Marko, idemo. O, može, Lele, idemo. Čekajte, a šta ću ja? Ne znam šta ćeš ti, idemo mi svi skočiš. Šap, luč, bučuje, dođi kupat se s nama, Kruhko. O, mene jako strah. Ajde, Kruhko, mi se svi zezamo i kupamo. Baš nam je fora. Što je teško biti mekan izvana i iznutra. To moje jadno krušasto tijelo. Vode neće, ništa neće. A drugi, zašto nisam kao drugi? Što se to desi? Zar nema pravde u ovom svijetu? Stani, Šekspir! Ko je to? To sam ja, Delfin Joca. Zašto plačeš nad svojom sudbinom? Unajmi Jocu. Joca će ti pomoći. Možeš se lijepo voziti s njim. I Joca će ti... Ali gdje si nestao? Gdje si sada? Pa tu si sad bio. O, pa vidi ti lijepo već plivaš. Pa šta će ti Joca, ti se može priključiti da svi zajedno plivamo. Eto, Joca tu pliva pored tebe i neće tebi ništa vodica. Možda se samo malo raspadneš.